Dobar dan. Trenutno je zbog dojave o bombi ispražnjena zgrada Pravnog fakulteta u Beogradu, a popodnevna nastava je otkazana. Nezvanično, policija je danas prijavljena 5 lokacija u Beogradu na kojima su navodno postavljene bombe. Pojedini mediji navode da su njihove adrese stigli mailovi sa čak 21 lokacijom. Specijalizovane ekipe su na terenu i naša ekipa nalazi se ispred Kliničkog centra Srbije, koji je takođe naveden kao jedna od lokacija. Tamo je Sunčica Maksimović. Sunčica, koje su poslednje informacije i kako se postupa u zdravstvenim ustanovama kada stignu ovakve dojave? Kontradiverzione ekipe MUP-a Republike Srbije su na terenu i u toku je kontrola 5 objekata u Beogradu. Naše redakcije je potvrđeno da su anonimne dojave o bombama ovog popodneva stigle na adresu Kliničkog centra Srbije, ispred koga se mi trenutno nalazimo, zatim na Vojnomedicinsku akademiju, Kliničko-bolnički centar Zvezdara, dakle na adrese 3 bolnice, na Pravni fakultet i u Hram Svetog Save. Na Vojnoj medicinskoj akademiji nam je rečeno da je kontradiverziona ekipa kod njih u bolnici, da je kontrola objekta u toku, ali da zgrada nije evakuisana, da su pacijenti i lekari i dalje u bolnici i navode da je njima nemoguće da isprazne zgradu. Kažu da kada je i prošli put u maju ove godine takođe na njihovu adresu stigla anonimna dojava o bombi, da su istu proceduru primenili, dakle da nisu pacijente evakuisali. Ispred Kliničkog centra Srbije ne primećujemo ništa neuobičajeno, tako da možemo zaključiti da ni odavde pacijenti nisu evakuisani. Zgrada Pravnog fakulteta je ispražnjena čim je stigla anonimna dojava o bombi. Danas oko 15:35, svi studenti i profesori su napustili zgradu, a na vratima Pravnog fakulteta mogli smo pročitati obaveštenje da se popodnevna nastava otkazuje. Išli smo ispred Hrama Svetog Save, tamo nije moguće ući, dakle građani ne mogu ući u hram i on je prazan i tamo je kontradiverziona ekipa MUP-a na terenu. Od početka ove godine 1244 anonimne dojave, hvala Bogu lažne, stigle su na različite adrese, na različite institucije u našoj zemlji. Na VMA nam je takođe rečeno da danas kada su oni dobili anonimnu dojavu o bombi, da su videli da je taj mail prosleđen i na adrese nekoliko redakcija u našoj zemlji. Dakle, poslednje informacije jesu da su kontradiverzione ekipe MUP-a na terenu i da u toku pregled 5 objekata. Po krivičnom zakoniku za lažne dojave o bombama predviđene su i novčane i zatvorske kazne do godinu dana. Stručnjaci kažu da su to blage kazne. Slađo? Hvala ti, Sunčice. Vidimo se još do kraja emisije. Evo šta još između ostalog gledate danas u Hronici. Da li je novi talas korone već počeo? Kako stručnjaci tumače podatak da u COVID ambulante domova zdravlja dolazi i do 4 puta više pacijenata nego u junu? Dr. Milanko Šekler je gost Hronike. Ko je kriv kada zbog loše postavljenog semafora u centru grada za 90 minuta čak 9 vozača prođe na crveno svetlo? Za nedelju dana filmala je Lepo ovaj svet videlo je 20.000 ljudi. Sve češće domaći filmovi dostižu rekorde holivudskih blokbastera. U čemu je tajna? Andrija Kuzmanović je danas takođe gost Hronike. U ulici Jovanke Radaković trenutno je obustavljen saobraćaj zbog protesta žitelja tog dela grada. Oni i danas i juče protestuju zbog nerešenog problema izlivanja otpadnih voda koji ih već pola godine muči. Već 15 dana kada smo ukazali na ovaj problem, predsednik stambene zajednice u kojoj se izliva kanalizacija tvrdio je da će biti iskopana septička jama. Od tada do danas postavljen je samo znak koji usporava saobraćaj u zoni vrtića. Mi smo danas ponovo bili u Mirjevu. Umesto rešenja problem je veći. Kanalizacioni potok na ulici Jovanke Radaković još je vidljivije. Tačnije, obližnji plac je natopljen, pa iz njega otpadne vode kuljaju. To se proširilo. Čak vidimo da to sada protiče i dole ide ulicama ladne vode dole u Mirjevu. Kako je to odavljeno? Par stotina metara? Tako je, tako je. Ajde, stomačni virusi su se pojavili katastrofa. Znači, deca konstantno oboljevaju od toga. To i nije toliko strašno. Šta ćemo sa hepatitisom i sa meningitisom?
koji se prenosi preko zaražene vode. Stefan Vasić deli muke roditelja dece iz obližnjeg vrtića. Tvrdi, za pola godine komšije su poslale 2.500 zahteva na razne adrese. Stiglo je malo odgovora. Strah je od zaraze u kućama i u vrtiću gde se deca izuvaju na ulazu. Ne samo roditelji, nego i ceo vrtić je kompletno. Uprava vrtića izgubila strpljenje jer mi prosto apelujemo da se to reši, jer deca su u pitanju. Ne mogu da verujem da niko prosto ne reaguje, s obzirom da ovde ima negde oko 45 mališana koji svakodnevno dolaze u vrtić. Izvor otpadnih voda je iza zgrade na brdu. Nedovršene, iznajmljeni stanovi. Upravnik zgrade pre 15 dana mi rekao da je skupljeno 1.500.000 dinara da se ozida septička jama. Čeka se na učešće okolnih zgrada. Postoja je dogovor investitora sa vlasnikom placa da se otpadne vode odvedu do šahta na njemu. Umeđu vremenu, dogovor je propao, veza ne postoji, a da se otpadne vode ne bi vraćale u stanove, prekinuta je odvodna cev, pa odavno natapaju plac i izbijaju na prometnu ulicu prema Mirjevu. Za 15 dana primetan je samo znak koji usporava saobraćaj. Bez obzira znači, što je stavljen ovaj znak, kad prođu velika vozila, autobusi, kamioni, toliko podignu tu te kapljice da vi osetite po licu. Znači, vi ste to udahnuli, vam je to u ustima. I to tako traje već 6 meseci, a sad je baš se to proširilo. I komunalne inspekcije i vodovod obilazili su teren. Kako je u ovom delu Zvezdarske šume mnogo toga nelegalno, ne postoji ni prava vodovodna mreža, pa je rešenje da se stanari ili investitor primoraju da izrade septičku jamu koja bi se praznila. Tako se očigledan komunalni problem pretvara u građevinski. Suština je da se otpadne vode ne odvode u privatni šaht, a odatle u kišnu kanalizaciju, već u pravu, što je dugoročno, ali jedino pravo rešenje, potvrdio nam je gradski menadžer. Uz potvrdu sastanka sutra, rano ujutru u opštini Zvezdara, gde su pozvane sve zainteresovane strane. Državni sekretar Ministarstva zdravlja Mirsad Đerlek izjavio danas za RTS da je broj novozaraženih od korone na dnevnom nivou zabrinjavajući. Kaže da nema mesta za paniku, ali ima i tekako za oprez, praćenje i posmatranje. Evo kakvi su poslednji podaci iz beogradskih COVID ambulanti i bolnice u Batajnici. U oktobru prošle godine nije bilo dovoljno mesta. Godinu dana kasnije u COVID bolnici u Batajnici 170 pacijenata, a od toga 15 na intenzivnoj nezi. Taj broj je u porastu u odnosu recimo na prošli ponedeljak kada ih je bilo nešto malo više od 130. Međutim, ono što bih htela da napomenem da su danas praktično u bolnici uglavnom pacijenti starije životne dobi koji imaju jedno ili više hroničnih bolesti. Veoma je danas retko da mi imamo pacijenta kome je osnovni problem upala pluća zbog COVID-a. Uglavnom su to pacijenti koji iz nekog drugog medicinskog razloga zahtevaju bolničko lečenje. Statistički podaci pokazuju da je trenutno u COVID ambulantama više pacijenata koji dolaze na pregled nego u junu. U Domu zdravlja Vračar 3 puta više pacijenata, u Grockoj 67% više, na Zvezdari 50%, a u Obrenovcu 4 puta više pacijenata potražilo je pomoć lekara. Od ukupnog broja testiranih u nekim opštinama je samo 5% pozitivnih, a na Zvezdari čak 30%. Ipak, manje od 3% dobije uput za bolničko lečenje. Ispred COVID ambulante Doma zdravlja Savski venac nije bilo gužve, a tu se ovih dana dnevno pregleda oko 150 pacijenata. Od toga oko 30 bude pozitivno na COVID, a dvoje ili troje dnevno dobije uput za bolničko lečenje. Simptomi su isti kao i prethodnih meseci, s tim što malo više ljudi se žali možda na bolove u mišićima u poslednjih mesec dana i to uglavnom budu pozitivni pacijenti na COVID. Malo je teško da razdvojimo simptome sezonskog gripa koji sad polako kreće i COVID-a, ali tu su nam testovi, brzi antigenski PCR koji nam pomognu u toj nekoj diferencijalnoj dijagnozi. U apoteci Beograd porasla je prodaja zaštitnih maski za oko 50%. Ako ćemo da se vratimo unazad na godinu ili dve, sad je stvarno smanjena količina, odnosno smanjena je prodaja i maske i dezinficijenasa, a u odnosu na primjer na juni, septembar, ako napravimo neku paralelu, jeste povećano u septembru s obzirom da je počela i školska godina i da su se ljudi vratili sa godišnjeg odmora, ali opet to u odnosu na prethodni period je mnogo manje.
Da podsjetimo, od epidemijskih mera još su na snazi nošenje maske u zdravstvenim ustanovama i zabrana poseta bolnicama. Hoće li biti novog talasa korone i da li je on već počeo? Gost Hronike danas je virusolog i mikrobiolog Veterinarskog instituta u Kraljevu, dr. Milanko Šefler. Dobar dan. Dobar dan. Šta znači ovoliki skok broja pregleda, a gledali smo zajedno u COVID ambulantama? Pa ništa posebno ne znači. To je nešto što je, koliko ja znam, najavljivano i govorilo se o tome otvoreno i to je rezultat polaska dece u školu, povratka sa odmora. Ljudi počinu... Mesec dana i više. Pa dobro, ali potrebno je neko vreme da dođe do skoka. Ne može to da se desi odjedno. Ne može sad 2. septembra da bude skok. Mislim... Dobro, a da li je onda utešno to što samo, recimo samo, za one koji spadaju ta 3% je i to mnogo? 3% dobiju uput za leženje u bolnici. Ali ako ste vi taj slučaj, onda da vam kažem, to za vas 100%. Pa dobro, dobiju 3%, ali skoro 90%, preko 90%, ja ne, sad da ne licitiram, ali to su ljudi koji imaju pridružene bolesti. Znači, ljudi koji su sada u bolnicama, vi tamo nećete naći mlađe ljude, nećete naći ljude koji nisu u nekim godinama, da kažem, i koji nemaju neke pridružene bolesti. Takvi skoro da nema. Znači, razlog, odnosno kada pogledate ko je u bolnici, i to ne samo u Srbiji, nego svuda u Evropi, pogotovo u Evropi, tamo gde je veći obuhvat vakcinisanih, broj hospitalizacije je mnogo, mnogo manji. Dobro, šta pokazuju iskustva iz sveta? Čini se da u Evropi brojke takođe polako nekako skaču. To je posledica istih okolnosti kao i u Srbiji. Nije to ništa posebno. Ali nisu to neki veliki skokovi. Mi sad pričamo o skokovima kao ne znam šta da se desilo. Skok je sa 3.000 na 5, ali nemoj da zaboravite da su oni pre 2 meseca imali 150.000 na dnevnom nivou. Znači, pogledajte sad koliko su manje brojke. 5 puta su manje. Dobro, ajde da vas pitamo ovako prosto. Jel mi imamo razloga da se plašimo korone kao što smo se plašili ranije? Jel postoji mogućnost da se to vrati? Šta znači da se vrati? Da li može taj virus ponovo da izmakne kontroli? On je sad, uslovno rečeno, na neki način kontrolisan. Jeste. Slabije. Ovo, tako je. To su sve one stvari o kojima smo mi ovde pričali i u vašoj emisiji su se otprilike desile. Znači, virus je oslabio. On sada, ovaj sloj omikron, ako se sećate, baš u vašoj emisiji sam rekao da je to možda i vrlo verovatno korak u dobrom smeru. A znate da su mediji to dohvatili, rekli ima, ne znam, 30-50 mutacija, Frankenstein, takve stvari su bile. Dobro, na sreću, svi su pogrešili. A ja sam vam govorio da u Južnoj Africi ljudi koji to gledaju svojim očima kažu da je on oslabio i da se lakše prenosi, ali da su simptomi mnogo slabiji i da je mnogo manje patogen. On se umeđu vremenu, nisu nastajali novi virusi i nije se pojavilo ništa čudesno, nego su samo se pojavile nove podlinije, podvarijante tog virusa. Znači, mi sad imamo omikron koji ima BA1, BA2, BA3, BA4, ali je i dalje to omikron. Ali i dalje brojke koje pokazuju koliko je umrlih u danu su previše visoke. 10, 12, 13, 15, to je mnogo ljudi. To je mnogo ljudi, ali vam napominjem da se radi o ljudima koji su godinama imaju pridružene bolesti. Ima među njima još uvek, verovali ne, i nevakcinisanih. Ima i vakcinisanih, ali to su ljudi koji imaju teške bolesti. Imaju kancer, onkogeni pacijenti, dijabetičari, ljudi koji imaju po 70 i nešto godina. I normalno je da ne možete da očekujete da ti ljudi lagano prođu kroz koronu. Za njih je sve može da bude problematično, ne samo korona. Dobro, a kako se onda, pošto znamo kako se proglašava početak, Amerikanci su recimo proglasili kraj pandemije. Ko je proglasio? Amerikanci. Amerikanci proglasili kraj. Pa da. Nisu Amerikanci, nego Biden. Pa dobro, pa to se... Biden je predsjednik Amerike, ali nema nikakva znanja iz epidemiologije, koliko ja znam. Mislite da se to ne računa što je on rekao? Ja uopšte ne računam, ne znam, možda vi računate, ja ne računam. Ne, ne, dobro, mi smo to tako shvatili. Nego vas pitam. Pa nisam siguran da je on relevantan izvor. Dobro, koji su preduslovi da, recimo, se proglasi kraj pandemije? Znate šta, uslovi da se proglasi kraj pandemije su surovi. Znači, trebalo bi da se ne pojavi ni jedan slučaj u trajanju od, ne znam, inkubacijonog perioda duplog, recimo 20 dana, da možemo da kažemo to više ne postoje. Ali odmah da vam kažem,
ovaj virus nije došao da ode, on će da ostane. I ja mislim da sam i ovde rekao nekoliko puta da će onda postane peti humani koronavirus. I to je neminovno da se desi. Neće niko ništa da proglašava, nema ni razloga. Važno je da će onda postane nešto što nije bitno u našim životima i postaće jedan od ovih humanih koronavirusa koji ne pravi nikakve drastične probleme, jednostavno pravi probleme kod onih koji imaju život, odnosno koji su u starosti, debeloj, njima i grip pravi probleme. Ali čekajte, grip je isto tako virus koji je došao da ostane. I nikada nije bila proglašena pandemija, ali nije bilo ni pandemije. I nikada nisu ljudi umirali toliko od gripa. Da, ali je grip nešto što mi imamo stotinama godina. Stotinama godina. A ovaj virus se pojavio pre samo 2 godine, nije ga bilo. Zato je razlika drastična. Nemojmo sad, setite se 2020, odnosno 2020. Sećate se koliko je bilo teških slučajeva, koliko su bili veliki redovi, koliko je ljudi bilo za hospitalizaciju, koliko ljudi umiralo u decembru, recimo mesecu 2020. Sećate se tih brojke. Zato vas i pitam, ali može to se ponovi? Ne može da se ponovi. To nam je bilo važno. Zato sam siguran da, znate šta, to da se desi, to bi bilo totalno iznenađenje i ja bi se osjećao posramljeno da se to desi, jer to vrlo teško može da se desi. Znači, teorijska mogućnost uvijek postoji. Priroda je uvijek pametnija. Čekajte, a to što nas korona svaki put iznenadi nečim? Priroda ima svoje planove. Mi imamo svoje planove i želje. Znači, uvek u biologiji može nešto da se desi. Dobro, vaš plan je bio da se korona završi u... Meni ste to rekli lično ovde u studiju, da se korona završi u novembru ove godine. Ja sam vam rekao da me nećete zvati zbog korone od novembra meseca. Koliko dugo me niste zvali? Pa nisam vas zvala dugo sad, kako se ponovo priča o koroni. Znači, nije vam bilo interesantno. Zato što polako to pada u zapećak. Jednostavno, ta tema će vremenom da ode pod led. Jednostavno, vidite i sami da, iako ima veliki broj pregleda, kako vi kažete, ili veliki broj postavlja... Ne kažem ja, nego su to podaci. Tako je. Ali mi budimo realni. Bolnice, COVID bolnice su prazne, skoro prazne. Samo da mi kažete još jedno što. To su kapaciteti od 900.000, a ima 130 bolesnika. Šta vi kažete na to? Ja ne kažem ništa, ja sam novinar, ja pitam. Ja kažem da je to super. I tamo su uglavnom smešteni oni ljudi koji, kažem, imaju pridružene bolesti i koji bi možda bilo logičnije da su smešteni na neko drugo mesto, onkogeni pacijenti i sl. Ali pošto su COVID pozitivni, onda je jednostavnije da ga smesti tamo. Samo u najkraćem da mi kažete, kada se dogodi, a vrlo verovatno će se dogoditi, mi više ne nosimo maske. Sudar običnog gripa i korone. Kako ćemo mi razlikovati to? A neće da se sudari korona i grip, nego ćemo da se sudaramo. A mi se sudaramo. E, tako pa. Mi se sudaramo. A kako ćemo da razlikujemo običan grip od korone, koja takođe vrlo liči sad na taj običan grip? Pa to ćemo da ostavimo lekarima. Oni će to da razlikuju. A vi ste virusolog. Pa dobro, ali ja sam virusolog, ali nisam lekar. A da vam kažem, po simptomima će se... Znači, opet testiranje, opet sve u krug, je li tako? Apsolutno, testiranje je jedini način da vi ustanovite koronu ili da ustanovite grip, ali odmah moram da napomenem. I iskoristio bih priliku. Znači, gripa skoro da nije bilo 2 godine. Maske. Razlog su, tako je, maske. I zato što je grip mnogo manje zarazan od korone. I ono malo poštovanja mera i nošenja maske je bilo dovoljno da skoro nema gripa, tako je. To je pod jedan, pod dva, korona koja je pozitivan. Znači, postoji jedan odnos da neko koja ima koronu mnogo teže može da dobije virus gripa. Ne može u isto vreme. To su vrlo retke okolnosti, vrlo retke osobe. Grip ove godine će verovatno biti mnogo teže kao što je bio u južnoj hemisferi iz prostog razloga što mi svake godine kad se inficiramo gripom, a da nismo nosili maske, jedan broj oboli teže, jedan broj slabije, otprilike na 5 godina dobijemo jedne godine malo teži grip. I tako zanavljamo naš imunitet. Mi, pošto nismo imali grip godinama, onda smo izgubili dosta imunitet. Tako je, mi smo izgubili poprično imunitet i mlađi i stariji. Nemojte sad da nas plašite. Ne plašite nas unapred. Ne plašim, nego oni koji su stariji, koji imaju hronične bolesti, da se obavezno vakcinišu vakcinom protiv gripa, pošto ga već ima i ima dovoljno vakcina i one su raspoređeni. Nema razloga da se oni ne vakcinišu, jer nemojmo da ljudi stradaju zbog gripa. Ima vakcina koja, na kraju krajeva, bar je ta proverena, znači 70 godina. Dobro. Jel mi sad kažete da se više nećemo viđati na temu korona? Hoću vas zvati opet ili neću? Ja mislim da vrlo male šanse. Da ću vas zvati na temu korona? Možda čisto onako povodom neke godišnjice. Aha, dobro. Hvala vam što ste bili danas s nama.
Kako sazna Beogradska hronika, specijalne ekipe policije završile su pregled u KBC-u Zvezdara. Utvrđeno je da je reč o lažnoj dojavi. A trenutno se u Domu omladine procenjuje šteta nastala pre 10 dana kada je u toku koncerta u velikoj sali sa plafona iznad bine otpao deo izolacionog materijala. Na sreću niko nije povređen i šteta nije velika. Mi smo otišli tim povodom tamo i saznali mnogo više. U Domu omladine, pored velike sale koja je 16 metara ispod nivoa ulice, nalazi se i bunar dubog 30 metara. Iz njega se ispumpavaju podzemne vode ne samo ispod Doma omladine, već i okolnih objekata. Pumpe su neprekidno uključene, jer ako bi prestale da rade, za 3 sata bi se pod vodom našli kotlarnica, druge instalacije i prva 3 reda sedišta u sali. Ipak Dom omladine bio je u centru pažnje javnosti pre 10 dana kada je u velikoj sali tokom koncerta Big Benda, RTS-a i džez odseka Fakulteta muzičke umetnosti pao deo izolacionog materijala sa plafona iznad bine. Niko nije povređen, a muzičari su nastavili da sviraju. Da li je u pitanju neka iverica ili neki izolacioni materijal odvalilo i palo neposredno pored nas, između mene i kolege gitariste. Srušilo mi stalak za note i to je sve. Nije pogodilo srećom ni mene ni njega. U Domu omladine Beograda kažu da bez obzira na redovnu kontrolu bezbedonosnih uslova, uvek postoje neočekivane okolnosti koje mogu dovesti do neželjenih događaja. Sala u Domu omladine nalazi se 16 metara ispod nivoa ulice, tako da je najverovatnije voda posle velikih kiša pronašla put do izolacije iznad pozornice i natopila jedan deo, pa se odlomio komad ploče od iverice manje od 1 m2. Hoću da kažem da se ne radi o nekim trulim gredama na plafonu Doma omladine. Radi se o jednom malom parčetu zaštitnog dela koji čuva staklenu vunu, koji usled tih podvodnih voda dobio to što je dobio. Pokazat ćemo mi tu ploču i ona se odvalila. Mi žalimo zbog toga, ne želimo da se to deša u našoj kući i sada ćemo preduzeti sve mere da to vratimo u prvobitnu situaciju i uraditi još neke zaštitne mere da se to ne bi dešavalo. Danas smo zatekli ekipe koje su procenjivale štetu. Posle detaljnog pregleda celokupnog prostora, šteta će biti sanirana po hitnom postupku. Radovi bi trebalo da budu završeni do 15. oktobra. Kako javljaju mediji, lažni stanodavac o čim prevarama je Beogradska hronika snimala reportažu prošle nedelje i uhapšen. Za sada nema zvanične potvrde ove vesti, a sada slede Beogradske vesti. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova su u saradnji sa prvim osnovnim javnim tužilaštvom u Beogradu uhapsili 21 pripadnika navijačkih grupa zbog sumnje da su napali službeno lice u vršenju dužnosti 17. septembra tokom Evroprajda. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati. Sutra počinju besplatni pregledi u mobilnom mamografu na Kalemegdanu za žene od 40 do 69 godina. Institut za javno zdravlje Batut i Ministarstvo zdravlja povodom obeležavanja Međunarodnog meseca borbe protiv raka dojke organizuju preglede uz poruku Pogledaj, pregledaj, proveri. Vratila se bioskopska publika u bioskop, one koji rade. Sve češće domaći filmovi trče neravnopravno u trku sa hollywoodskim blockbusterima. Srpski film uspeva da zadrži 35% ukupne gledanosti u Srbiji. Korona više nije tolika opasnost, ali tu su drugi neprijatelji, oronuli bioskopi i piraterije. Film Toma, poput ključa, otvorio je bioskope željnoj publici. Imao je skoro milion gledalaca i prokrčio je put do bioskopskog platna i drugim domaćim filmovima. Jedan u nizu uspešnih bio je i film Leto kad sam naučila da letim, koji je videlo oko 200.000 ljudi. Ove godine u bioskopu širom Srbije premijerno je prikazano preko 20 filmova, a samo u jednoj dvorani pojedeno je skoro 38 tona kokica. Šš, tiše tamo. Komedija, akcija, drama i horor. Svako ima žanr koji mu prija. Ove godine, kažu kritičari, novine u filmskoj industriji su biografske, verske i porodične priče. Ova godina je dosta zanimljiva, ja bih rekao. Pre svega zato što je u bioskopu ušao jedan film namenjen deci. To je film Leto kada sam naučila da letim. To je bilo početkom godine i taj film, to je odličan, znači film Raša Andrića, ali on je jako dobro prošao u bioskopima. Znači imao je preko 200.000 gledalaca, što je onako stvarno jedna vrlo respektabilna brojka i dokazuje zapravo da postoji veliko interesovanje i za ovaj žanr, samo prosto ajde da nekad to bude žanr porodičnog filma ili filma za decu.
Velika je borba našeg filma i Holivuda. Srpski film uspeva da održi 35% ukupne gledanosti u Srbiji. Ali ima i druge neprijatelje, oronule bioskope i pirateriju. Mnogi čekaju i televizijske premijere. Davno smo gledali domaći film, ali Klinac čini mi se da ide češće nego mi stariji, tako da on prati ove dečije. Nemam pojma, verujte mi. A volala sam bioskop. Nisam išao u bioskop odavno, a poslednji film koji sam gledao jeste neki košarkaški domaći film. Zato sam mislio da idemo u bioskop. Da se ljubimo. Kritičari kažu da publika voli atraktivne priče i poznate glumce. Zato je i film Toma jedan od najgledanijih u proteklih 10 godina. Imate neke jugonostalgije, imate neke nostalgije prema prošlosti tu. Mislim da i to negde kliknulo. Sa druge strane, naravno, sam Toma, jeli, Toma Zdravković je onako vrlo jedan poznat pevač, ljudi ga vole, slušaju njegovu muziku i prosto su poželjeli da vide kako to izgleda, kako njegov život izgleda u toj nekoj filmskoj obradi. Ipak nisu stručnjaci toliki pesimisti. Veruju da će se ljudi sve više vraćati u bioskop i da će se sa svakim novim domaćim filmom tražiti karta više. Tom! Pusti Tom! Pita šta je ovo nakon velike beogradske premijere za nedelju dana. 20.000 ljudi je videlo film Ale lepo ovaj svet. Jedan od glavnih glumaca ovog filma, koji je bio opravdano odsutan prvi put, Andrija Kuzmanović, je gost Hronike. Zdravo i došao. Dobrodošao, konačno. Hvala, bolje vas našao, konačno. Ova cifra od 20.000 se promenila. Jeste. I? Pa ja mislim da smo blizu nekih 50.000 tu i mislim da je to za trenutnu situaciju u bioskopima našim jako onako zavidan rezultat. Je li to iznenađenje? Pa kada su filmovi ovog tipa u pitanju, mislim da možemo smatramo to iznenađenjem i ne. Ako smatramo da filmovi ovako neke romantične komedije nisu dugo bile, mislim bile su, ali sad zavisi i sa kolikim uspehom prikazivane kod nas u domaćoj produkciji. Mislim da je onda sa te strane, ako smo ga iščekivali, dugo je iznenađenje. Da nije iznenađenje, a s te strane da smo postigli stvarno neku lepu gledanost za sad, onda je iznenađenje. Kad je Anđelka najavljivala tu premijeru, ja sam rekla, moram da priznam da film još nisam videla, da mi je samo da njega vidim, pošto mi je ona objasnjala kakva je tvoja uloga, kako on izgleda tu, je li romantičan? Pa jeste, on je pa romantičan, mislim. Pa jesi romantičan ili nisi? Mislim da smo svi negdje romantični, zavisi kako kad. Zavisi od situacije do situacije, to možemo tako da kažem, u kojoj se nađeš. Ali još kažem da igram Batu reditelja, on je bio na svojoj klasi najbolji, jedan od najboljih. Zato si ti malo preprilazio kameri i pogledao nešto kroz kameru. To te zainteresovalo sve? Pa znaš šta, iza i ispred kamere sve, to je jedan posao. Mislim, to znaš ti najbolji. Tako da igram reditelja, zato sad vidimo ovdje sa strongmanom u zatvoru. Igram reditelja Batu, Svetislava Batu Krstića, koji doživljava kasnije neki preokret, odlazi u zatvor. Sad zašto, da li je kriv ili nije, to će publika da vidi kada u bioskop, ali jedna interesanta priča, onako, i dobra glumačka ekipa. I drago mi je što je taj film negde, baš u ovo vreme izašao sad. Jeri, koliko glumac može sam da utiče na to kakve će uloge da igra? Pa mislim da glumac može da utiče na to kakve će uloge da igra, iz prostog razloga što ono što negde mi projektujemo svojom glumom ili negde što kakav utisak odajemo, tako nas ljudi vjerojatno zovu za uloge. Ja stvarno mogu kažem da sam imao do sada sreće da su to sve neke uloge koje su meni bile jako interesantne. Ko je tebi bila najveći izazov do sada? Pa najveći izazov mi je bila sigurno u Senkama nad Balkanom. Stanko Pletikosić, mislim da je tu negde, pritom igram jednog doktora forenzike, koji dolazi kao inspektor u Beograd i kreće da se bavi, dolazi iz Lozane i kreće da se bavi nekim ozbiljnim poslom i ozbiljnim problemima ovde. Ja mislim da je to negde kao epoha. Znaš, stvarno mi kad radimo epohu i Montevideo, kad smo radili Senke i svašta to nešto što nije baš bilo skoro, negdje uvek mislimo da smo mi moderniji sad od njih, a zapravo mislim da su oni bili mnogo moderniji od nas. Stvarno to mislim? Mislim da, zaista, samo što neki ljudi koji su nam pisali o nekom tom vremenu su nam dali njih kroz neko poetično, kroz neki poetični moment, onako malo arhaizma ima tu, ali mislim da su oni zapravo bili mnogo i luđi i moderniji od nas. Pa čekaj, kad se sad vratimo na Montevideo,
Onda kad je Bilogrlić pričao da ćete vi svi postati ozbiljni pravi funkcije. Sjećam se, bili smo kod tebe ovdje. Bili ste kod mene i ja nisam verovala u to pošteno. Pa se sjećaš to? To je bilo hvala ti. Znači, ja nisam verovala čikad više dođe posle tog gostovanja kod tebe. A niste bili dobri. Da, bili ste šarmantni, a niste bili... Bili smo mladi, bili smo ludi, mladi, bili smo ono prvi put na televiziji. I to vam bilo prvo gostovanje u životu. Pa ja mislim da mi je to... Jeste, jeste, prvo. Meni jeste, da. Pa svima vam. Svima i Biković. E sad, tad si igrao Jakšu. Jel tako? Montevideo, Volman. E, i posle, mislim, on je posle tog prvenstva dobio ulicu tamo, jel tako? U Uruguay. Pa to je neki, da li je sada to legenda, deo mita ili... Ti sad vratiš tamo, na to snimanje. I pomisliš na neku sada? Ne mogu da poredim, mislim, iskreno. Stvarno? Ne mogu da, sad zaista, mislim da bio sam stvarno na mnogim setovima, evo sad radim Južni vetar, to je isto jedan ozbiljan set. Senke su isto jedan ozbiljan set. Toma, pričamo o stvarima koje su bile sad u proteklih dve godine. Toma, onda isto Golden Boy, imali su fenomenalnu i produkciju i sve, ali i Složnu braću moju koju sam radio isto mnogo, ih volim njih, ali, ali mislim da je Montevideo neki Hollywood za početnike. Hollywood za početnike, pa da, još kad imaš sreće pa se to nastavi dalje. Pošto ti ja znamo, ti to nećeš pogrešno shvatiti, jer početak je bio takav kakav jeste i prvo gostovanje i sve ostalo. I kad neko izrastu u ozbiljnog glumca, a ti si postao stvarno ozbiljan glumac, kako ostane na zemlji? Pa tako što nabaci kilažu i mnogo gravitacije. Nemoj da se ljutiš, ali jesi malo. Jesmo da, pa naravno da. Jesi to za potrebe snimanja nekog? Pa znaš šta, možemo da podvedemo da je to za potrebe snimanja, ali zapravo i nije. Ti se malo opustio. Sam se malo opustio, da, ali dobro, bio mi takav bio period. Bio sam u Tomi, u Golden Boy, ovima sam bio malo mršaviji i sad ide jedna serija mene malo kao buckastijeg i tako. Vratit ću se opet na neku staru priču. Dobro, ti, bez obzira što snimaš redno, stalno si na setovima, ti ne zapostavljaš ni pozorište i to je divno. Pa ne zapostavljam pozorište, igram stalno, igramo samu kasabu u Njujorku, koju, evo, zovem te već šesti put da dođeš da pogledaš. I sad ću stvarno dođem, 14. Okej. I to igram, to je onako, smijem s tobom da kažem već, ne mogu kažem kultno, ali mogu kažem hit sigurno, po tome kako ljudi žele da je gledaju i koliko nema karata nikad. Igram Zelenu čovjeku Montenegra, to je koprodukcija sa Gradskim pozorištem iz Podgorice i svim našim kolegama odozdo iz Podgorice. I igram još, da, igram Lilijoma, Ferenc Molnar, isto Beogradsko dramsko i sad krećemo da radimo Čehova. E, sad si mi sve to ispričao. To su različite pozorište, različite ekipe, potpuno različito, verovatno je različit pristup. Koliko je to dragoceno? Pa mislim da je sigurno dragoceno. Mislim da je dragoceno kao neka šarenolikost posla koja ti dođe samim tim projektima u kojim učestvuješ. I mislim da je jako interesantno. Mi smo ovdje u Čoji, recimo, bili dole u Crnoj Gori, radili smo dole predstavu, bili smo u Stanjevićima, govorimo o fenomenalnom manastiru koji ljudi nisu ni znali. Ja nisam znao da postoji taj manastir, a jedan je on od najstarijih manastira tamo u regionu. I tako da interesantno je, dođeš sa nekim drugim ljudima koji su bili u nekoj drugoj školi, iste neke stvari koje ste vi učili na akademiji, oni su učili dole u Crnoj Gori, to je neki sudar, ali može uvijek da bude konstruktivan. Različite škola, pa normalni, da, može da bude konstruktivan sudar i da naučimo jedne drugih nešto, što naravno mi smo i radili. Ali je jako dragoceno i mislim da sam po tim, kad kažeš setovima i sve, mnogo što video upoznao i proživeo i preživeo. Slušaj, ovaj svet je mnogo lep. Yes. Ti se baviš i dalje ovim filmom i uživaj u tome, promocijom ovog filma. Nemoj da praviš tako veliku pauzu. Očekujem da te vidim uskoro ponovo da pričamo o nekim novim stvarima koje radiš. Dobro, ja ste bih rekao, prema što smo ušli ovdje, da su nama sad, kada su premijeri, to ovo luksuz. Ali kod tebe uvijek se osjećamo ovdje luksuzno, tako da doću sigurno. Uvijek si drag gost. Hvala ti. Danas je Svetski dan borbe protiv beskućništva. U Beogradu procenjuje se ima oko 15.000 beskućnika, a postoji samo jedno prihvatilište. Od 17 časova kod Terazijske česme prikuplja se pomoć. Građani mogu da donesu konzerviranu hranu, suhu upakovanu hranu, odeću, obuću, torbe, ćebad, vreće za spavanje, sredstva za ličnu higijenu, medicinska pomagala, a postavljena je kutija za doniranje novca koji će biti iskorišćen za takse za lična dokumenta i lek. I crkvene kuhinje su mesta gde beskućnici mogu da dobiju topli obrok, garderobu, medicinsku pomoć, ali i lepu ljudsku reč. Nemaju svoj dom, ali su im vrata negde ipak otvorena. I ne samo to.
U okviru verskog dobrotvornog starateljstva na 5 punktova u Beogradu nalaze se crkvene kuhinje gde su siromašni i gladni uvek dobrodošli. Tako i ovde u Francuskoj ulici. Posećuje me kad ne radim, svim radim danom, od ponedeljka do petka. I ona mi je izvor života, znači mi da bi živeo moram da jedem. Ja jedem ovde, jer nemam drugih prihoda. Živim na taj način što radim na nekom tržištu rada, crnom tržištu rada, beogradskom, kod Vukovu spomenika. Međutim, kad nemam posao, ja nemam prihode i onda dolazim ovde da jedem. Inače bi jeo vazduh. To je mnogo više u mom životu sad u ovom hladnijem vremenu, kad nastupa zima i kad dođe zima. Tada nemam posla. Nemam posla jer da bavim se građevinom. Ovo je mesto koje okuplja sve generacije. Mlađi ljudi su uglavnom volonteri. Dobra volja, topla hrana i živa ljudska reč svima su potrebni. Ono što je specifičnost našeg mesta i uopšte želje crkve da pomogne ovim ljudima jeste to da se njima njihovo ljudsko dostojanstvo osnaži, da se uvere u to da postoji neko ko je, kad je u nevolji, spreman da pomogne. I da to kroz crkvu čine i dobrotvori, ali i veliki broj volontera. Ovde se hrani ukupno oko 500 ljudi i za većinu je to i jedini obrok u dan. Osim toga, od pre 6 meseci, za mnogi od njih su obezbeđene besplatne usluge šišanja, kupanja, nova garderoba i još važnije, ambulante. Mogu da računaju na besplatnu medicinsku pomoć. Pritom radi se o ljudima koji su za uopšte državu bez imena i nemaju lična dokumenta. Zvaničnog podatka o tome koliko tačno beskućnika ima na teritoriji Beograda nema od 2011. godine. Tada ih je bilo 445. Ono što mi možemo da, o čemu mi možemo da govorimo u svakom trenutku jeste broj lica koje se obrate našem prihvatilištu za odrasle i stara lica preko Centara za socijalni rad. Njih je do ovog dana u ovoj godini bilo 79 i važno je da mi imamo kapaciteta za prihvat ljudi koji su u situaciji beskućništva. Beskućnika je zbog krize i u Evropi sve više, a ni kod nas situacija najverovatnije neće biti bolja. Semafor na uglu Dušanove i Jevrejske ulice pravi mnogo problema pešacima, ali i vozačima. Neverovatan je podatak Komiteta za bezbednost saobraćaja. Sunčica, o čemu je reč i šta je sa ovim semaforom? Mi se trenutno nalazimo na raskrsnici ulice Cara Dušana i Jevrejski. Građani koji su se obraćali našoj redakciji kažu da je ova raskrsnica postala nebezbedna za saobraćaj. Dakle, raskrsnica koju možete videti iza mene ima dva semafora, sa desne i sa leve strane kolovoza. Do prošle godine, dok ova ulica nije rekonstruisana, tu se nalazio i treći semafor koji je bio postavljen gore iznad same raskrsnici, nalazio se na čeličnoj užadi. Građani kažu da je postalo nebezbedno kada ovde na stajalište stane autobus ili tramvaj, tada vozači koji prolaze levom kolovoznom trakom uopšte ne vidi ovaj desni stub semafora i dešava se da prođu kroz crveno svetlo. Ove informacije su nam potvrdili i u Komitetu za bezbednost saobraćaja. Od Amira Okanovića smo saznali da su njihovi stručnjaci izlazili ovde na teren i da su radili analize i merenja. Proveli su 90 minuta na terenu, 3 dana po 30 minuta su radili merenje i analize i uočili su da je za 90 minuta čak 9 vozila prošlo kroz crveno svetlo na ovoj raskrsnici. I to samo u trenucima kada je ovde na stajalištu se nalazi autobus ili tramvaj. Oni su razgovarali sa tim vozačima i pešacima i svi su saglasni u tome da kada je autobus u stajalištu ili tramvaj, da oni desni stub semafora uopšte ne vide. Iz Komiteta za bezbednost saobraćaja su razgovarali sa ljudima koji su prošli na crveno svetlo sa nekima od njih i vozači su im rekli da oni uopšte nisu svesni da su prošli kroz crveno svetlo zato što semafor nisu videli. Sve ove podatke komitet je prosledio sekretarijatu za saobraćaj i zaista se nadamo da će u što skorijem vremenu ova situacija biti rešena. Kako smo saznali od saobraćajnih stručnjaka, ovde bi bilo potrebno ili jedan semafor da se nalazi na razdelnom ostrvu kako bi vozačima bio vidljiviji ili ponovo da se vrati na čeličnu užad iznad same raskrsnice. Slađo. Hvala ti, Sunčice. Budite pažljive, naravno, iako ste vozač, iako ste pešak. A mi smo došli do kraja današnje emisije Beogradske hronike. Vi ostanite uz RTS, naravno. Ja vas pozdravljam i očekujem sutra u isto vreme. Doviđenja!